Vaša životna deviza. Gde ima volje, ima i načina. Izmeniti se ne može niko, popraviti svako. Vaš najveći profesionalni uspeh. Uvođenje reda u Skupštinu i drugo, očuvanje Građanskog saveza, a potom njegovo investiranje u stvaranje Liberalno-demokratske partije. To što sam nakon 12 godina bavljenja politikom u Srbiji ostala normalna. A neuspeh? Nisam uspela da ubedim premijera Živkovića da idemo na izbore u junu 2003. godine. Što sam predugo ćutala i razmišljala, premalo pričala. Opišite jednim pridevom političku scenu u Srbiji. Razorena. Uzavrela. Ocenite dosadašnji rad vlade ocenom od 1 do 5. Čista jedinica. 3+. Da ste vi premijer, šta biste prvo promenili? Odnos prema prošlosti, a zatim potpuno druge prioritete. Prvo bih uvela psihotestove za sve političare u Srbiji. Kako vi vidite rešenje statusa Kosova? Kao međunarodno rešenje, jedino očekujem da će to biti mirnim putem. Podjednako povoljno ili podjednako nepovoljno za Srbe i Albance? Šta Srbija treba da učini ako Albanci na Kosovu proglase nezavisnost? Da pomogne Srbima da ostanu na Kosovu, ali bojim se da ova vlada čini sve da do toga ne dođe. Da ne prizna takvu odluku. A šta treba da učine Srbi na Kosovu? Da vode računa o svojim interesima, a ne o interesima vlade u Beogradu. Da ostanu, jer ako oni odu, džaba nam teritorija. Da li očekujete nemire na Kosovu? Ekstremisti sa obe strane se dobro razumeju, ali ono što daje nadu jeste činjenica da su, nadam se, izvukli neke pouke do sada. Ne ukoliko ovaj put ne zakažu UNMIK i KFOR. Da li je trebalo odložiti izbore zbog Kosova? Ne, nikako. Ne. Da li je rešenje statusa Kosova preduslov za ulazak Srbije u Evropsku uniju? Pa Evropska unija u članstvo prima samo zemlje koje imaju nesporne granice. Ne. Da li je Srbija danas bliža Evropskoj uniji ili Rusiji? Vladajuća većina, pa i većina opozicije je bliža Rusiji, a građani su bliži Evropskoj uniji. Evropskoj uniji, nadam se. Šta za vas predstavlja Evropska unija? Sistem civilizacijskih vrednosti koji su neophodni da bi živeli u jednom normalnom i modernom društvu. Bolji život. Kada će Srbija ući u Evropsku uniju? Kada bude imala odgovornu vladu koja će imati stvarnu podršku građana. Kad bude spremna da prihvati sva pravila koje je Evropska unija davno postavila. Da li će neko dobiti nagradu od 1.000.000 evra za informacije o Mladiću? Ne. Ne verujem. Ko štiti Ratka Mladića? Pa oni koji su raspisali nagradu. Njegovi prijatelji i delovi srpskih tajnih službi. Opišite jednim pridevom Vojislava Koštunicu. Podmukao. Konzervativan. Borisa Tadića. Površan. Neposredan. Tomislava Nikolića. Politički trgovac obećava hleb za 3 dinara, a onda pije kafu sa Miškovićem kojim nam prodaje hleb za 33 dinara. Ostrašćen. Mlađana Dinkića. Tranzicioni profiter. Pravičan. Čedomira Jovanovića. Nada i odlučnost. Jakobinac. Ko je najmoćniji čovek u Srbiji? Koštunica. Dragan Jočić. Ko će biti kandidat vaše stranke na predsjedničkim izborima? Gospodin Čedomir Jovanović. Boris Tadić. Zašto je u Srbiji hrana skuplja nego u Nemačkoj? Zato što Nemci nemaju deltu, nego imaju žestoku konkurenciju. Zato što je srpsko tržište zatvoreno i zaštićeno od konkurencije. Zašto je Srbija na dnu evropske liste po rezultatima znanja srednjoškolaca? Zato što je Srbija zagledana u prošlost, a obrazovanje je budućnost. Zato što u prosveti nisu urađene reforme. Najbolji srpski brend? Sportisti i sportistkinje. 5. oktobar. Exit ili Guča? Exit. Na Exit idem, a na Guču ću možda nekad da odem. Zvezda ili Partizan? Zvezda. Treba ih privatizovati. Ćirilica ili latinica? I jedno i drugo. Ravnopravno. Šta cenite kod druge sagovornice Dvougla? Ume lepo da obećava. Slobodarski duh. Šta joj zamerate? Zaboravlja i ne ispunjava obećanja. Višak emocija u politici.
Šta biste joj poručili? Da njena partija G17 iskoristi svoje znanje i veštine koje je upotrebila prilikom rušenja Đinđićeve vlade. Krajnje je vreme za to. Da ne dozvoli da ostane upamćena samo po tome što je uvela vanredno stanje.